Dobar dan, dobrodošli na kanal Njam Njam. Danas pravim oranž mus tortu. Evo šta je potrebno. 9 jaja, 240 grama mlevenog lešnika, 3 kašike kakao praha, prašak za pecivo, 75 ml ulja, sok od jednog limuna i sok od naranđe da bude ukupno 300 ml, vanilin šećer, 150 grama putera, 600 ml tečnog šlaga, 100 g čokolade za kuvanje, 100 g mlečne čokolade, kandirane naranđe i kremfiks. Rernu sam uključila na 180 stepeni, pripremila sam pleh prečnika 26 cm i počinjem sa pripremom kore. 3 belanca sam odvojila od žumanaca, pa ću belanca umutiti sa 80 g kristal šećera. U dobro umućena belanca dodajem 25 ml ulja. Dodat ću 80 g mlevenog lešnika, jednu kašiku kakao praha, kašičicu praška za pecivo i sve lagano izmešati. Dobijenu smesu sipam u pripremljen pleh i stavljam u zagrejanu rernu. Kora je gotova, pekla sam je 10 minuta na 180 stepeni i ostavit ću je da se ohladi, a na isti način ću napraviti još dve kore. Počinjem sa pripremom fila. Sok od jednog limuna i sok od naranđe, ukupno 300 ml. I 100 g kristal šećera ću kuvati dok ne ostane 200 ml. Kada uvri trećina, sklonim sa ringle i ostavim dok ne umutim žumanca. Znači, umutit ću 9 žumanaca, 130 g kristal šećera i vanilin šećer. U dobro umućena žumanca dodajem pomalo vrelog soka i mutim. Dobijenu smesu sipam u šerpu i kuvam na laganoj temperaturi dok se ne zgusne. Evo, fil se lepo zgusnuo. Stavila sam ga u činiju, pa sam činiju stavila u veću činiju sa vodom i mutit ću ga dok se ne ohladi do sobne temperature. Sto 125 grama putera ću umutiti. Dodavat ću kašiku po kašiku penasto umućenog putera u fil i mutiti. Fil ću ostaviti da se ohladi. Napravit ću čokoladni preliv, 200 ml tečnog šlaga, 100 g čokolade za kuvanje, 100 g mlečne čokolade, 25 g putera ću zagrevati na ringli dok se čokolada ne istopi. Trećinom prohlađenog čokoladnog preliva premažem jednu koru. Pa pospem kandiranim narandžama. I
Isto ću uraditi i sa drugom korom. A poslednji deo čokoladnog preliva će nam biti potreban za premazivanje torte. Kore ću staviti sad u frižider da se preliv stegne. 400 ml tečnog šlaga i kremfix ću umutiti. Dodavat ću po kašiku umućenog šlaga u ohlađen fil i lagano mešati. Prvu koru sam stavila u modlu, odvojila sam 3 kašike fila da mogu okolo da premažem tortu, a ostatak fila delim na 2 dela. Prvim delom premazujem koru. Stavila sam drugu koru, pa premazujem preostalim filom. Stavljam treću koru i onda stavim u frižider da se sve lepo stegne. Preostalim prelivom, koji sam malo zagrejala, ću preliti tortu. Posuću kandiranim narandžama i staviti u frižider da se preliv stegne. Prijatno! Njam, njam!